Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Agencija za bezbednost saobraćaja godinama unazad organizuju seminare za lokalne samouprave koji imaju za cilj unapređenje rada lokalnih saveta za bezbednost saobraćaja. Na području Babušničke opštine bezbednost učesnika u saobraćaju je na visokom nivou, kažu u Agenciji za bezbednost saobraćaja. Lokalna samouprava Babušnica po svojoj površini i broju stanovnika spada među manje lokalne samouprave u Srbiji, tako da svakako broj poginulih je nula, broj povređenih je jako mali, to jeste dobro statističko stanje, ali svakako treba da težimo i da broj povređenih u saobraćajnim nezgodama bude nula. Što se tiče samog stanja, najugroženiji su negde traktoristi, osobe starije od 65 godina, sa njima posebno treba da se radi u budućem periodu, a ono što raduje jeste bezbednost dece je na visokom nivou, već 5 godina nijedno dete nije poginulo, za 5 godina imamo 5 dece koje su povređene u saobraćajnim nezgodama. Sastanci Saveta za bezbednost saobraćaja su važni kako bi se analizirao rad lokalnih saveta za bezbednost i unapredila saradnja sa Ministarstvom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. U Fond lokalne samouprave sliva se 30% sredstava od naplaćenih saobraćajnih kazni. Ovim sredstvima raspolaže Savet za bezbednost saobraćaja koji je u Babušničkoj opštini veoma aktivan. Imaju aktivnosti sa decom, imaju aktivnosti i sa roditeljima vezano za dečje autosedišta. Svakako da postoji prostor za unapređenje tih aktivnosti. Agencija za bezbednost saobraćaja će pružiti punu podršku radu lokalnog saveta, izuzetno zbog toga što rade na namenski način, odnosno troše sredstva na unapređenje bezbednosti saobraćaja. Ta sredstva su godišnje negde oko 500.000 dinara i agencija hoće da pomogne lokalnim samoupravama koji rade na unapređenju bezbednosti saobraćaja i imaju problem na određeni način sa iznosom tih sredstava. Edukacija je jedan od osnovnih preduslova za dostizanje višeg nivoa saobraćajne kulture i veće bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Agencija za bezbednost saobraćaja redovno sprovodi projekte namenjene različitim ciljnim grupama, sve sa ciljem da se ljudi uključe u preventivne aktivnosti i postanu promoteri bezbednog ponašanja u saobraćaju.